u studiju. Preduzeće Sanit obaveštava sve da će u skladu sa operativno-dinamičkom planom od 21. do 23. vršiti adulticidni tretman suzbijanja komaraca, valjda sam ga lepo izgovorila, uređajima sa zemlje. I to 21. jula u nedelju u večernjim terminima od 18.30 do 22 sata šira gradska zona će biti tretirana. U ponedeljak 22. jula u jutarnjim terminima od 4.30 do 8 sati uža gradska zona, u večernjim terminima od 18.30 do 22 sata šira gradska zona. 23. utorak, takođe od 4.30 do 8 ujutru periferna gradska zona, a uveče od 18.30 do 22 sata takođe periferna gradska zona. Zato preduzeće poziva građane da u vreme tretmana ne borave na pomenutim lokacijama, niti da izvode kućne ljubimce, dok se pčelari obaveštavaju da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. Takođe, iz ovog preduzeća stiže obaveštenje da će tretman suzbijanja komaraca iz vazduha vršiti 21. jula i to od 17.30 do 19.30 sa dva aviona. Izvršit će se prvi tretman suzbijanja adultnih formi komaraca iz vazduha, kojim će biti obuhvaćeno uže i šire gradsko jezgro, kao i priobalja vodotokova i zabarene površine na teritoriji grada Niša. Takođe, upozoravaju sve one koji imaju kućne ljubimce da u tom periodu ih ne izvode napolje, a pčelari da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. I na kraju, u 22. i 23. jula, vršit će se hemijski tretman ambrozije na teritorijama opština Niška Banja na potezu Donje Polje. Sve aktivnosti počinju u 8 sati i takođe da se ne izvode kućni ljubimci i da se pčelari preduzmu sve mere zaštite svojih društava. Dakle, eto, čuli ste, ako imate kućne ljubimce, a o kućnim ljubimcima, između ostalog, pričamo u nastavku, s obzirom na to da ova temperature zaista utiču na nas, ali utiču i na njih. Mi znamo da se sklonimo, ali o njima moramo da brinemo više nego što smo brinuli do sad. O tome, između ostalog, pričam sa mojim današnjim gostom, sa mnom u studiju, dr. Nikola Cvetković, veterinar. Dobar dan, Nikola, dobro mi došli. Dobar dan. Ajde da vas pitam prvo za ove komarce. Ovo ozbiljno treba da shvatimo, da ne izvodimo kućne ljubimce? Tako je, to su sredstva koje mogu da utiču kako na insekte, tako i na žive organizme i treba se prilagoditi tim obaveštenjima da se izbjegnu tad u tom periodu vođenje. Neophodno je tretiranje protiv komaraca jer oni prenose neke vektorski prenosive bolesti srčanog crva, očnog crva, tako da je to neophodno, a na nama je da se prilagodimo tom toj proceduri kad će da se vrši ranije ovo, da se izvedu. Dobro, ali sad da ne izvodimo u tom terminu, a posle toga možemo ili da sačekamo malo? Da se sačeka malo, taman će da prođe ove vrućine, da se rashladi i onda kasnije mogu da se izvedu bez problema. Dobro, a šta se desiti sa, recimo, psom ako ne znam nije? Tu mogu da se jave od blagih neuroloških simptoma, možda balavljenje, mučnina, nekontrolisana koordinacija, odnosno pokreti, ali naravno, ukoliko dođe do toga, mogu da nas pozovu. Nisu to neki jaki otrovi ukoliko se u toj nekoj količini... Ne mogu da se otrovi. Da, ali ako ovo svakako je poželjno izbeći kontakt. Aha, kad evo baš dobro je što imamo onda upozorenje, ako ne mora da se baš ne mora u tom periodu da se šetaju. Vrlo smo ograničeni sada kada možemo da šetamo svoje ljubimce s obzirom na ove visoke temperature, jel da? Tako je, već od pola osam, već počinju vrućine, već počinju problemi za njih i tako da treba prilagoditi veoma rano ujutru, 6, pola sedam, zelene površine, travnate površine najbolje da se izvode ili kasno noću kada padne temperatura posle 10-11, izbjegavati asfalt, izbjegavati gradsku sredinu ako postoji mogućnost u parku, najbolje je tamo jer su uvek temperature niže. Jer su niže i baš nestaju na šapicama. I baš tako je, manji psi bi trebali da se nose u ruke jer asfalt se toliko ugreje da
njima može da ošteti jastučiće, nogice i onda bolje da se uzmu u ruku, da se prenesu ukoliko se radi o manjim psima. I koliko god pričali mi o tome, evo pričamo i danas i ranijih dana smo pričali, toliko ja zatičem ljude koje vode, viđo sam evo isto i prošle godine, seća se i sad par slučajeva sam video. Evo i sada ovaj sam ja videla. A verujte mi, 10 minuta je sasvim dovoljno da dođe do toplotnog udara i sunčanice. Jeste, i koliko god jadan on vuče vlasnika u hladovinu, toliko je vlasnik uporan da ga po suncu vodi. I zaista, šta još može od vrućine? Jel može da dođe, hrana njima stoji u činici, jel može da se pokvari? Ako je u pitanju vlažna hrana, ako je u pitanju kuvana hrana koju im se sprema, može da se pokvari. Zato je najbolje da se manje količine granula koristi, suvog obroka, ne nešto pretirano. Ukoliko pas to ne pojede, da se to vrati u kesu, da se lepo zatvori, da ne dolazi do oksidacije, tako da treba i to imati u vidu. Kuvanu hranu u malim količinama često davati, dosta pijeće vode koja se menja, dosta tih možda nekih hladnih poslastica koje vlasnici mogu kući sami da naprave. Naprimer, šta je? Naprimer, zamrznuto banana, borovnica, grčki jogurt, pa to da se kao smuti napravi, da im se da kao sladolet. To može sve, da? Tako je, može, to su bezbedne voćke koje njih osvežavaju, a ujedno su i zdrave. To može i za mačke ili ne može? Može i za mačke, slobodno. Da, ja da pitam odmah da znam. Znači, grčki jogurt i voćkice neke? I voćke zamrznute u blenderu, mikserom, onako da se napravi kao neki smuti i onda da im se tako da. Ovo ste jako lep sad savjetovali, zaista, jer ne znamo šta da im dajemo po ovim vrućinčinama. Koliko vi, znam kolika je gužva kod vas i koliko dolaze sa simptomima nekim sunčanice ili toplotnog udara? Imali smo, nažalost, u većem broju ove godine, zadnjih mesec dana. Dešavalo se da čak i u 8-9 kad izađu vlasnici da dođe do pregrevanja, do sunčanice, do toplotnog udara. Nekad reagujemo, vlasnici na vreme brzo dođu, ali nekad se završavalo i fatalno, nažalost. Jel da, i toga ima? Bilo i toga, pogotovo kod brahicefaličnih pasa, pasa sa kratkom njuškom, francuski buldog, mopsiv i engleski buldog, koji su jako, jako podložni, gde temperatura sa 38, sa 7, iz ličnog primjera znam, sa 38, sa 7 na 41, sa 7 je skočilo u roku od 10 minuta. Znači, toliko je bilo, bio je isto francuski buldog u pitanju, pre jedno mesec i po dana u stanici, znači, toliko uznemirenost, toliko brzo podignu temperaturu, gde ako se ne adekvatno odredi terapija i ne uhladi pas, može da... I sunce je bilo razlog, da? Tako je, razlog je bilo, da. Aha. Dešava se i to nekako upozoravaju, ja zaista ne znam odakle ideja ljudima da ostavljaju pse u kolima? Nikako. Znači, ni na 5 minuta, ni na 2 minuta nikako ne ostavljati psa u autu. Nema potrebe da se pas vodi u kafić, da se vodi van kuće u popodnevnim satima, kasnim večernjim, ako baš ne zahteva neku ili intervenciju kod veterinara, ili možda neko šišanje, ili putovanje, ne znam, van Niša na neku vikendicu, ali ovako drugi situacijama nema potrebe uopšte da se izvodi. Je li to se dešavalo? Kaže, za čas se desi da ugine pas. Tako je. Brzo onda dejstvo na kardiovaskularni sistem, na respiratorni, na nervni sistem i posljedice su katastrofalne. Nekako ne razmišljamo o tim stvarima, eto i to jeste jako važno. Koliko ova vrućina utiče na agresivnost pasa? Na agresivnost utiče više nervozom, utiče na pse, da su malo nervozni, da su neveseli, ali ne toliko kao agresivnost. Agresivnost u smislu da hoće da napadnu svog vlasnika ili tako, ne, više kao nevoljnost ili nervoza. Tako da jedino to neki, da kažem, vid koji može da se javi, a ne agresivnost. Dobro, zato što dešavalo se svašta, evo pre neki dan se desilo da je pitbull terijer izujedao vlasnika na smrt, preminuo je, zapravo vlasnik je bio sin tog čoveka,
od koga je pas izujedao. I sad, šta nam to kaže? Mislim, verovatno vrućine nisu odgovorne, ali da li postoje rase neke koje su agresivnije od drugih i da li postoje neke rase koje ne treba čuvati u stanu? Postoje rase koje bi trebalo izbjegavati da čuvamo u stanu. To su velike rase, to su rase kojima treba prostranstvo, rase kojima treba trening, duge šetnje, kojima treba posvećenost. Znači, evo, na primjer, belgijski ovčar je pas koji zahteva dvorište i koji zahteva šetnju non-stop. Malinoe, službeni psi, to su psi, znači, koji su predodređeni da imaju neku dosta aktivnost. Vi kad takvog psa zatvorite u stanu, on ne može da ispolji svoje fiziološke potrebe koje zahtevaju, eto, traženje, igranje, trčanje i onda se javlja tu, da kažem, frustracija, neki vid frustracije. Isto treba znati da uvek kako se odnositi prema psu, kako se postaviti kao jedinka koja predvodi čopor, kao dominantna jedinka. Ne mislim da treba da bude alfa mužjak, da se tuče ili tako, ali ne staviti i reći ja sam vođa čopora, ovo pas to prihvata jer su oni ipak poreklom od vukova potekli i sarađivati sa psom, učiti komande. Hoćete da kažete da čovjek treba da bude dominantan, ali tako? Tako je, da se postavi kao vlasnik pasa, kao vođa čopora i da radi sa tim psom, sa komandama, da se rade tu vežbe, treninzi. Postoji mnogo toga što mnogi vlasnici ne znaju preuzimanja psa. Nije to samo da sedi i dođi, nego tu su i neke druge komande koje treba odraditi, koje treba učiti sa tim psima, samim tim jačate vezu sa njima i dobijate jednog vernog prijatelja koji do kraja života će tu da bude i da vas čuva i da vam pruža ljubav i sve. Imali smo situacije gde su manji psi, maltezeri, bišoni, pudle, koji su onako, kad ih svi vidimo, slatki, ali su postali agresivni prema svojim vlasnicima, su oni uzeli dominantnost. Vlasnici nisu znali kako, ne mogu da ih očešljaju, ne mogu da im skrate nokte, da im daju tabletice, pas njih hoće da izujeda i to je već izmaklo kontroli. A imali smo kad je Cane Corso sa malom decom odrasao bez problema, Šak planinac isto, sve u, da kažem, u tome kako se vlasnik postavi i kad kreće sa učenjem, sa treningom, sa tim nekim osnovim, da kažem, tim stvarima, a kasnije i povezanost sa tim ljubimcem. Jer to ima neka škola za to. Ja, verovatno, evo, ja recimo ne bih znala kako da ja razmazim sve živo, pa bi verovatno razmazila i tog psa. Uvek sad je internet dostupan i uvek postoje ti tutoriali na internetu kako može da se krene sa učenjem životinja. Naravno, u Nišu do pre par godina jedan moj poznanik radio, sad više ne radi dresuru, ali uvek može da se kontaktira na forumima, da se vidi kako, šta od tih dresera, kako krenuti, šta raditi i dobiti neke smernice za dalje. Ja se sećam, evo sada ja, kada sam bila pre 200 godina, kada sam bila mlađa, pa smo uzeli jednog psa i stric moj ga je dao na obuku. Ja mislim da li policija ili vojska ili negde ga je dao na obuku. Koliko je to dobro? I koliko to i da li to uopšte može ili ne može? Ili vlasnik je taj koji mora da bude tu kada se trenira pas, da bi baš tu dominaciju i da bi taj pas naučio da sluša mene, a ne nekog drugog? Ovo, slažem se sa vama, najbolje je da se, bilo je i ranije i u Beogradu postoji policijska akademija za obuku pasa, tamo kad smo išli smo kao studenti, tamo su policijski dreseri radili sa vlasnicima i njihovim psima. Znači, tu ostvarila se ta konekcija jer dreser prenosi svoje znanje vlasniku i on direktno sa svojim psom radi. Malo je nezgodno raditi dreser pas, a bez vlasnika. Jer ipak taj pas treba da ostaje sa svojim vlasnikom i sa njim treba da ostvari tu vezu. Znači, najbolje je dreser, vlasnik, pas, taj trugao, da kažem, da se napravi gde će da vlasnici direktno rade sa svojim psima pod uticajem dresera. To jeste važno, zaista ne znam, mi ne znamo da čuvamo zapravo. Ne znamo da je ovo, tako je. Dešavalo mi se da mnogo toga ljudi, jao, volimo pse, jao, ovo, uzet ćemo i brzo uzmu, a ne znaju šta treba da dobiju, ne znaju šta, znaju šta dobijaju, ali ne znaju koji su problemi,
posle toga koji mogu da nastanu. Pre uzimanja psa treba, ili mačke treba, znači, shvatiti zašto uzimamo tog psa, gde ćemo da ga čuvamo, zašto nam je taj pas potreban, koje obaveze taj pas sve treba da ima. Znači, edukacija pre udomljavanja, dobijanja ljubimca, treba jako da se čovek raspita koje su njegove potrebe i koje su obaveze prema veterinarima, prema, da kažem, eto, i dreserima i ovo sve, da bi dobili jednog zdravog ljubimca sa kojima ćemo provoditi. Tako je, da bude srećan i ljubimac. I ljubimac, pre svega, i vlasnik. I vlasnik, tako je, a ne da pravimo problem. Zato uvek treba se raspitati o rasi koju uzimamo, treba se raspitati šta sve treba raditi sa njim, koliko su potrebno vreme provoditi sa psom. Isto i to, imamo ljude koji provode 6 do 8 sati na poslu, 9 sati nekad, taj pas treba da se izvodi na 4-5 sati, treba da bude, da mu se pruži ljubav, da se nahrani, da mu se posveti češljanje isto, tako da ne samo uzet ću ga, bit će mi super. Ne, taj ljubimac zahteva pažnju i moramo svesno i da budemo toga. Koliko se vi kroz praksu susrećete sa tim neodgovornim vlasništvom? Pa, u 90% slučaja? Ne, u 90%, ali da, u većem broju, da. Imamo redovni, ne volim kada mi dođe vlasnik koji kaže on nikad nije bio kod veterinara. Čovek isto ima redovno sistematski pregled, pas isto tako. Makar ga doveli da progledamo uši, da pogledamo sluznice ušti. Opšti klinički pregled mnogo znači. Kasnije mi se odlučujemo za neke specijalističke preglede ukoliko treba, ali ako je klinički pregled u redu, onda savetujemo za čišćenje od parazita, vakcinacija, čišćenje od spoljnih parazita, ishrana, či da dobiju savet kako bi mogli da produžimo životni vek psa. Zdrav i srećen pas, da dobiju zdravog i srećnog psa. Tako je, a ne da ga... Kaže, nikad mu ništa nije trebalo. Trebalo, uvek treba nešto da se ovo, sa psima i mačkama ovo... Da li mačke nisu toliko komplikovane kao psi, jel da? One su ipak samostalnije malo. Samostalnije su, da, povezuju ih sa ženama. Samostalnije, ali naravno mace posle 8-9 godina zahtevaju isto tako povremenu posetu veterinara. Jeste. Dobro, i one su nekako mudrije na ovim vrućinama. Čini mi se da jesu malo mudrije, da one znaju nekako i da se sklone i da... Da se sklone, naravno imamo tu par slučajeva gde... Evo moja, na primjer, Basu, dobro. I moj ovo gde na suncu leži, upija sunčevu energiju, ali naravno on je... Pito mačak i dosta voli vodu, pa mi dozvoljava i malo da ga rashladim. Ne direktno pod vodu, ali onako da ga umijem sa hladnom vodom da se rashladi. Koliko je to važno, rashlađivati životinje sada? Veoma je važno. Znači, ukoliko pas nije u klimatizovanom stanu ili nije u stanu koji je zamračen i gde je prijatna temperatura, ako se nalazi u dvorištu, ako je to dvorište možda većim delom betonsko, izbetonirano, gde je isto dolazi do... akumulacije temperature, jako je bitno da se pas rashladi, da mu se stavi možda bazenčić, on i mali sad ima pristupačni da se kupe, da on može da uđe da se rashladi, da mu se napravi, ukoliko ima kućicu, da bude to u zasenčenom mestu, da se taj beton povremeno rashladi, isto ako oni tu spavaju, da se rashladi kako bi oni mogli lepo da, ili direktno treba da se onako, da se umije, pa neki psi vole vodu, pa vole i da se rashlađuju, tako. Aha, sada sam videla te bazenčiće, do sada nisam videla, ove godine sam videla da postoji i za životinje. Da, i za životinje. I jako su simpatični i lepi. Nekako sve radimo ad hoc, pa eto tako i brinemo o... Da li je neko došao kod vas da vas pita, e Nikola, ja hoću da uzmem kućnog ljubimca, hajde da mi vi savjetujete. Tako je, bilo je. Je li bilo? Bilo je toga. Dobro. I naravno krenuli su vlasnici, hoćemo da uzmemo tog psa. Pa rekao, a zašto baš tog? Pa lepi su, čuli smo da su lepi. Pa dobro. Ali znate da je taj pas takav i takav, da je malo za porodicu privržen, vi niste često tu. Tako da, bilo je situacija u manjem broju, nažalost, ali
ali dešavalo se i na kraju smo našli neko ovo rešenje koje bi bilo najidealniji rasa psa, čak su i udomili uličnog psa i svi su bili srećni i zadovoljni. Da li postoji neki pas koji, ili neka životinja koju ne treba čuvati kad imate malo dete? Mogu da budu opasni oni, eto čoveka, odraslog čoveka je taj pitbull Kako da budemo sigurni da neće dete da napadne? To je nekada se dešavalo isto kao u porodici kad imamo dva deteta, kad dođe mlado i jedno dete hoće da preuzme dominaciju, da ono bude glavno, da nanese, jer shvata da je njegova teritorija ugrožena. Tako, naravno, treba biti svestan da možda i pas u nekom trenutku će se osetiti ugroženo i tu treba da isto izbalansiramo šta i kako da se odradi. Da se pripremi teren, da se vidi ukoliko ovo, da se polako možda upoznaje, nikako ostavljati psa samog sa detetom. Znači, to je jako bitno. I ne znam u kom trenutku će možda taj pas poželiti da preuzme dominantnost. I da kaže, znači, to je jako nezgodno pitanje. Onda se postavlja dalje pas agresivan. Oni imaju tu neku, da kažem, usvojeno, atavističko ponašanje za preuzimanje dominacije. Da se osete da su ugroženi. To je malo teško reći. Možda nije taj pas agresivan, ali jednostavno njegove primitivne, atavističke one potrebe su takve da on to ispolji. Dominacija, ja mislim da je tu najveći problem. Ja kažem sreća, pa nemam sa to. Ja ne znam kako bih ja to uspela, da tu dominaciju, ali dobro. Dobro, mnogi sada idu na godišnje odmore. Neki se odluče da ostave psa. Po ovim, ne znam, ni ja. U pansionima, porodici, rođacima. A neko ih vodi. Šta je bolje? Ja uvek savjetujem bolje da ako nije pas do sad putovo, ne znaju kako će da se ponašu tokom puta, idu u nekim zemljama gde možda nema dostupnog veterinara, bolje ga ostaviti kući, da ga paze rođaci, pansion, porodica, da oni budu tu sa njima. Ukoliko je provereno da su oni ranije putovali, svakako ako je to pet friendly, ako imaju iskustva, onda nije nikakav problem da krenu na put i naravno preko noći, nikako preko dana kad su gužve na granici prevelike, kad je vrućina, evo sad požari čujemo. Da, zatvorene vidoni, da. Znači, zateći se na putu sa psom sredinom dana je jako nezgodno. Aha, dobro, evo to je jako dobro. Zbog uznemirenosti, dugog putovanja, pregrevanja, desi se kvar na autu, klima ne radi, nikako nema onda mogućnost da se na autoputu, jako je nezgodno. Tako je, zato za mačke i ne pitam, njih ja mislim nemoguće voditi bilo gde, ali dobro. Dobro, psi na ulici, ulični psi? Psi na ulici, nažalost, sami su ovo. Imamo tu, naravno, inicijativu građana i društava gde im se pomaže. Svake godine sve to više i više. Naravno, uvek apelujemo da se iznese dovoljno pijeće vode, sveže vode ispred zgrada, ispred prodavnica, kafića, da ti psi imaju uvek dostupnu vodu. Hranu prilagoditi, znači da to budu suve granule, ono što smo rekli, suva hrana, nikako svežu koja može da se ukvari i onda da se poremeti crevni sistem. I ukoliko postoji ta mogućnost da se otvore, možda ulazi iz grada gde je prijatnije da ti psi uđu, da se sklone. Da se sklone sa direktnog sunca. Danas sam nešto videla na nekoj, ne znam, ja na nekoj društvenoj mreži. Oporavio se pas koji je bio pretučen, skoro na smrti bio pretučen. Imali smo i mi ovde, vi ste intervenisali u nekoliko slučajeva kada su životinje bile zlostavljene. Koliko je to učestalo? Učestalo je, nažalost, i dalje u 21. veku i dalje se to javlja, iako je to možda, da kažem, 50%, ali ipak je prisutno. Ipak to ne bi smelo, ipak smo zreli, da kažem, svesni ljudi, svesni da su to biće kojima isto treba ljubav i takve stvari uopšte ne bi trebale da se dešavaju. Znači, nažalost, ali eto, imamo te slučajeve gde u Vrnjačkoj Banji, eto, skoro sam vidio isto magarca,
su tukli na sred ulice. Prizori su strašni. Ono, nije ni uopšte ni prijatno ni za želudac ono što kaže. Ja znam, vidite, čini mi se tako je, da ste vas zvali, da ste išli, da ste mi pričali da ste jako bili potrešeni kada ste vidjeli. Mislim da je... Kad nedužne životinje da ispaštuju zbog nekih zlih ljudi. Jeste, nije normalno, zaista nije normalno. Takođe, na društvenim mrežama gunđali su neki ljudi, kažu nema dežurnih ambulanti, ne možemo da dođemo do veterinara noću, uveče. Kakva je situacija u Nišu? Postoje dežurne službe vikendom, noću, za praznika? Vikendom postoje, naravno, mnogi vlasnici isto imaju direktno moj broj telefona gde mogu da me pozovu. Isto imamo dežurni broj telefona mobilni na internetu gde isto možemo da se javimo. U jednom periodu je bilo zbog operatera, problema sa operaterom, su se preusmeravali pozivi i u jednom periodu zbog manjka ljudi i zbog gužve na poslu od 1 do 5 se nismo javljali. Međutim, to je ranije bilo, sada uvek svako može da... Skoro sam bio u 3 sata noću isto za intervenciju jednu, znači nije nikakav problem. Isto apelujem na druge ambulante da se uključe u tome kako bi se za svoje klijente da se rastereti, da svi imaju mogućnosti malo da odmore preko noći i da izađu u susret životinjama i vlasnicima. Da, da znam, vi ste veterinarska stanica Niš. To je tako, ja znam kad god ja vas zlostavljam, kad god vas zlostavljam vi se javljate. Tako da znam da radite i baš mi začudilo da kažu da ne postoje dežurni ambulanti, dežurni veterinari kad su tako neke hitne intervencije. Desi se svašta i noću. Svašta i noću se desi, naravno. Od trovanja, udarca automobilom, ne znam, hitan carski rez ili tako neki porođaj bude, či budu ovo... slučajevi koji se i noći u koji zahtevaju hitnu intervenciju. Dobro, vaš savjet neki za kraj? Čuvajte vaše ljubimce, volite ih, mazite, pazite i da izbjegavaju vlasnici ove vrućine sredinom dana. Rano jutro, kasno uveče, najidealni. Najidealni. Mnogo vam hvala što ste danas, ljudi moji gosti. Hvala vama. Gosti, pozovem vi dođete i puno vam hvala na tome. Hvala vama. Dr. Nikola Cvetković, veterinar veterinarske stanice Niš, moj gost danas bio. Muziku u nastavku slušamo, pa se vraćamo.